Lavirin školice i ostale dečije igre, čiji su šabloni iscrtani, treba da podstaknu decu da više vremena provode na otvorenom i da budu fizički aktivna. Kreativne igre su dizajnirali učenici škole Bogdan Šuput, a ova akcija održana je u tri grada. U cilju pokretljivosti građana i građanke koji će naići recimo na te igrice na ulici i dobiti ideju da malo poskoče. Dakle, ideja je pokretljivosti u svakodnevnici, da smo više napolju i tako dalje. To je čitava ideja ovog obeležavanja Evropske nedelje mobilnosti. Evropska nedelja mobilnosti ove godine obeležava se od 16. do 22. septembra. Tema je ambiciozni cilj da Evropa postane ugljenično neutralan kontinent do 2050. godine, odnosno da emituje onoliko ugljendioksida koliko priroda može da apsorbuje. Ista akcija se dešava u Nišu i Beogradu ovog momenta, dakle istovremeno. Sve je pod pokroviteljstvom delegacije Evropske unije u Srbiji, koju EU Infopoint predstavlja. Mi smo dakle njihov informacioni centar. Po prvi put je održana 2002. godine, kako tvrde organizatori, kampanja daje priliku ljudima da istraže ulogu gradskih ulica i da tragaju za praktičnim rešenjima urbanih sredina.